Ministarstvo privrede raspisalo je poziv za prodaju hotela Slavija u Beogradu metodom javnog nadmetanja po početnoj ceni koja je jednaka procenjenoj vrednosti kapitala od 24,9 miliona evra. Zainteresovani mogu podneti prijave za učešće u postupku do 24. novembra, a otvaranje ponuda je 28. novembra, navedeno je na sajtu Ministarstva privrede. Prodajna dokumentacija će biti dostupna od 4. oktobra, a naknada za njen otkup iznosi 150.000 dinara. Ukupna spoljnotrgovinska razmena Srbije iznosila je 43,2 milijarde evra u periodu od januara do kraja avgusta ove godine, što je pad od 0,4% u odnosu na isti period prethodne godine prema podacima Republičkog zavoda za statistiku. Izvoz robe iz Srbije iznosio je 19 milijardi evra, što je rast od 7,1% u odnosu na isti period prethodne godine, dok je uvezeno 24,2 milijarde evra robe, što je manje od 5,6% u odnosu na isti period prethodne godine. Od 1. oktobra privrednici mogu da koriste novi servis Agencije za privredne registre koji omogućava podnošenje elektronske registracione prijave za osnivanje privrednog društva i evidentiranje podataka o stvarnom vlasniku. Ukoliko osnivač ne iskoristi ovu mogućnost, zakonski zastupnik privrednog društva ima obavezu da u roku od 15 dana od dana upisa društva u registar privrednih subjekata evidentira podatke u centralnoj evidenciji stvarnih vlasnika. Zvanični srednji kurs jeste 117,17 dinara, što je neznatna promjena u odnosu na petak, objavila je Narodna banka Srbije. Holandija je obustavila proizvodnju sa gasnih polja u regionu Groningen. Tu se gas eksploatisao 60 godina. Država je zaradila mnogo novca, ali je region pretrpeo štetu. Dokazano je da proizvodnja gasa izaziva zemljotrese. Do sada je registrovano oko 1600 zemljotresa, na desetine hiljada zgrada je ozbiljno oštećeno, pogođeno oko 100.000 ljudi. Bilo je ljutnje i očaja, jer ni posle mnogo godina još uvek nisu dobili odštetu. Procenjuje se da 450 milijardi kubnih metara još uvek leži pod zemljom i tamo će, po svemu sudeći, i ostati.